Ko su lica u ovom dramskom tekstu? Marija. U ovom dramskom tekstu su lica dečak, tužibaba i učiteljica. Za koga kažemo da je tužibaba? Vasil. Za tužibabu kažemo kada neko tuži nekoga za glupe sitnice. Zbog čega tužibaba tuži druga? Petra. Tužibaba tuži druga zato što mu uzima gumu i radi neke druge stvari što ne prija tuživa. Bravo. Kada je potrebno požaliti se u rasloj osobi? Lena. Trebamo se javiti odrasloj osobi kada je nešto važno. Učiteljica mi je za gumu. Dobro, vratit ću ti je sebi. Molim učiteljice. Molim učiteljica ne ismeva. Nemoj Popoviću da ga ismevaš. Tuži babo. Molim učiteljica mi kaže da se ja tuži baba. Nisi ti tuži baba, sedi sam. To vidiš da nisam. Nisi ti tuži baba, ti si tuži deda. Molim učiteljica mi kaže da sam ja tuži deda. Nije moguće, Popoviću, budi miran. Učiteljica ti je rekla da budeš miran. Nisi ti tuži baba, ti nisi ni tuži deda, ti si ništa. Molim učiteljica mi kaže da sam ja ništa. A šta ti njemu kažeš? I on je ništa. Pa u redu, sedite sad i budite mirni. Molim učiteljica me gleda. Šta kažeš? Molim učiteljica me samo ovako gleda. Tužibabe nećemo biti. Drugari smo, zašto to kriti? Možda jednom budemo Oskarovci, ali danas postajemo Prekovci.